Čoveče, uspravi se. Čim se rodiš, uspravi se. Dočekaj se na noge i odmah glavu u nebo. Neka te uspravnog okupaju, poviju i nadoje. I kad takav progledaš, onda si progledao. Uspravi se. I kada ti čovek u kuću dolazi, iako to nije kuća, no pećina, uspravan dočekaj uspravnog. To je prvi nauk, koliko god bio težak. Uspravi se. I kada te upisuju u prvi razred, iako učitelj ne zna više o tebe, valjda i ta škola, zato škola, što je to uspravljanje najvažniji predmet. Ako je škola. Uspravi se i kada te isteruju iz škola. Isterivali su i bolje od tebe. Glavno je da sa odlikom završiš onaj prvi razred uspravljanja. Sve ostalo, ali sve ostalo je svetska nauka o neznanju, trice i kućine. Uspravi se. Uspravi se. Sloboda je veliki ljudski teret. Možda teretniji od svih tereta. Ko se pod tim teretom uspravi, taj je uspravan i stvarno slobodan. Tome ne trebaju druge nauke. Uspravi se pod bremenom, sena, brašna i krtola. Pod stožilom, pod nosilima, pod sjemenom, pod kamenom, pod pločom koju nosiš na očev ili svoj grob. I pod njom se uspravi. Čoveče, uspravi se naninim prslukom na sebi i majčinom suzom kada te je rađao. Uspravi se i kada ti kažu da si niko i ništa. Tu, e tu, ako možeš, najviše se uspravi. I po uspravi. Tu ili nigde. Jer onaj, znaj da onaj ko je neko i nešto, nije uspravan došao do toga. Uspravi se i kada te lažno optužuju, izdaju ili pljuju. Uspravi se, neka se i tu sa svojim poganim umovima i lažljivim jezicima pomuče. Neka im ni to lako ne padne. Uspravnog i časnog im je teže pljuvati. Zato uspravi se. Uspravi se. Uspravi se i samo napred uspravljen. Čoveče.